ESG je jako bitna tema za Savjet stranih investitora i pre svega za njegove članice. Kao što smo danas čuli, evropska direktiva vezana za ovu oblast je pred vratima. I samim tim, s obzirom da znamo da većina investitora u Srbiji upravo dolazi iz Evropske unije, a pre svega iz tri evropske zemlje, Nemačke, Austrije i Italije, samim tim ova direktiva će indirektno početi da se primenjuje i u Srbiji. Jer kao što znate, ona se odnosi i na lance snabdevanja, a apsolutno sve nemačke kompanije i sve ostale evropske kompanije su u Srbiji uspostavile svoje lance snabdevanja među domaćim kompanijama. Naravno, mi očekujemo da i država takođe odreaguje na direktive koje se donose u nekom narodnom periodu u EU, kako bi pripremila svoje zakonodavstvo i kako bi apsolutno poslovanje svih kompanija inostranih koje posluju u Srbiji bilo predvidivo.